prva ulaziš u radnju, da... I tamo budeš... I to budeš... Ma nema šanse. Došao, pa, vidi ga. Kako, češim se. Maćiće, dođi kod nas. Nema brati šuga da mi dođi. Nije šuga, nego nam voza neka. Dođi, dođi. Znaš, znaš što vreme. Znaš, dođi, bilo četvaro dođi. Obezbeđenje sad, znaš. Slušaj, ajde, ovo ti meni dođi, dođi i prestaneš da me masiš. To može ti prođe u... A ko je rekao da će da prestane? Kod tebe u selu. Ovo je što sam te da ti kažem. Feljačino. Slušaj, dobijem sve moguće povlastice, a znaš da bi tu bilo još top. Šta? Ide dva para. Do Milice i tebe. Ne bi nam niko trebao, ti? Znaš? Mico! Dođi, dođi, dođi! Jabali se se. Zašto? Kako si znala kada dođeš? Dođi! Ajde, slušam. Pa bude. Baš bi bilo do jaja da odemo. Samo što ne volim ja tu na brzinu ništa. Šta? Ja kad sam ušla... Nisam čuo, izvini. Ne volim ništa na brzinu. Ništa na brzinu, ne možeš ti da dobiješ ni da hoćeš. Ja kad sam ulazila, ja sam očekivala pitanja ko će da mi se sviđa. A dobro, realno da se ne lažemo. Ne možeš ti ni da odlučiš ko će ti se sviđa po izgledu. Dobro. Da moraš da uđeš u priču, ne ti je generalno bilo ko... Znate, meni je draža, ne znam, sad neću da tebe navedem, sad si mi je okej skroz. Draža mi je Bojana, nego dve ove što se montiraju tu i naveštaju oko bazena. Ne kao riba, nego kao osoba. Dobro. Razumeš? Tako da, a i ona je žensko, tako da... Okej, osoba. I meni je bitna osoba. Koga ima sad ti? Tek osam. A ujebate. A šta uzdajmo, jedan, dva. Mi nismo ni bili da spavamo. Terza je bio i rekao ne može da spava. Ova mali Vuk napravila dramu, Sanjin teo da se reže tim nožem. Kuma ne može da spava jer se dere haos ispao da se za ovih pola sata. Jede govna. E, uletela ptica, Milice. Uletela unutra. Malo smo mazili je malo pre. Slušaj, ti ne znam zašto nosiš ove čarape. Ovo ti ne valja za cirkulaciju. Ne spiram se, baš su jako za tebe. A tvoje nisu. I vi ste budna. Ajde, moje. Pa dobro, vi ste. Slično. Debil jebati. Debil jebati. Sanjim te da se reže nožem, ja moću. Da, te da se seče. Lastavica, eto. Malo prvo to je uvatio. Kojem ti, to je neki znak, znaš, da si izgleda lastavica, one su ptice selice. Da, bit će krv. Šta će ovo? Aj, vada, gledaj. Aj, stvarno, vada. Dođi vamo, ja sad došao. Bolje, bolje. Ajde, lezi ovdje. Bolje. Znaš te da ne bi smjeli kao da spavamo ja i ti? Ma de ne bi smjeli na seriji, brate, smeju da spavaju ovdje. Šta je s tobom? Ko ti je to rekao? Jel piše tamo da ne smije da se spava na sofi? Alergije si dobila. Dobro, pokušam i po cijelom tijelu. Pušim kur. Alergije. Lezi, ajte. Pa je, brate, ja se češao, brate, znači, alergiju smo dobili. Dođemo. Ajde, lezi. Idi, zatvori vratan. Joži, boš, što je to da se reža, buraz? Debrom. Da bi ga ovih ovih izveli. I? Meni pa ono kao da neće... Pa jesu ga izveli? Srne, debrom. Idi, zatvori vratan i dođe ovdje. Nije se rezao. Ajde, ozit ćemo, lezi. Ja ću spavom tu bez pokrivača. Donesi nam nešto s pokrivom, ajde. Ne mogu spavom tu. Mogu tamo. Idi, aj tamo, ajde, idemo tamo, spavimo, ajde, donesi. Gde ćete? Idi, donesi se pokrivač. Pa, brate, alergija, šta ti je? Uzet ćemo sutra nešto, tražit ćemo. Ja sam popio imoksizal jedan sam. Ne bih preko puta naleže, jebote. Mislim ti sad. Brate, hoćeš ići da doneseš? Brate, znači ja sam ujutru ići ću, sad čak, evo idem. Sad se ti dereš na moju miliku, bravo. Jebote, majko, znači šta je ovo, druže, ne mogu zaspiti. A što ne možeš da zaspiš? Ne možeš bez njega? Pa, joj, joj, jut, molim? Bate, ko je ovo? Ona je retard, brate. Pa što ti je? Lešiš mi stomak. Reci mi, pomeri se gore ili dole. Pa, leži, ležiš mi na crevima. Pa, reci mi da se pomeri gore. Tu leži, ali nemoj da mrdam pravo. Leži. Znaš šta me nagovara, Terza? Da? Nagovara me da idemo na Rajsko ostrvo. Ne treba da ode. Ne treba da ode, stvarno, dobro. Ja ne znam šta ima tamo, on mi priča sada. Ima stvarno brutalno. Ja priču Terza, navedi par Terza šta ima tamo. Šta tamo ima? Pa šta ima, da. Soba. Defio. Imate sve, frižder, kuhinju, sve.
A kamera? Nema, tu možda se karate. Ma da. Nema kamera, bre. Daj, bre, neki. Nema kameru spavaće. Ma daj, moj. Brate, ja sad došao. Ovde haos, kažu, bio. Videla sam nož na podu. Priča, druga. Usnu. Jo, ma šta mi radi lika? Ajde, ajde. Onako. Ima, kod tebe misle hipotetički, kod tebe sve odmah misliš. Ima, hipotetički, da. Vidi ih. Boje. Šta sam imala? Kako su slatki. Vara je tada šugala. Vidi Micu kako se nasmeja. Evo, napisao mi slatki. A vi nećete spavati, ali... Ovako je, ovako ide i mi spavamo ovdje, ali ne može svetlo. Te, bre. Ja ni šminku nisam skinula. Osmi putnik će mi izaći. A ne od šminke, nego od štroke ovdje. Pa jes, ono štroke. Od onog blata kad je bilo onaj dan... Ja mislim da ti smiješ da spavaš u hotelu, da znaš. Ne smijem te, bra. A ne smijem sad. Sad lupaš. Ne, inače ovako... Tromesečni honorar ako uđem u hotel, šta je tebi? Ja ću mi ljubu dole, da. Vidi, ti bio da je blame ovdje za dž. Strašno. Da, ću ti ja moja, ajde, nemoj te kupiš. Marš. Neću tvoje, ću moje. Nismo pričali na tu temu, znaš da mene fudbalski klub plaća. Zašto? Za ovo sad ovo što sam... Što si ovdje u realityu? Ne, ja sam potpisao. Dobro. I onda sam došao ovdje. Šta si potpisao? Validan ugovor s klubom za novu sezonu. I? I ništa sam. I nisi u sezoni? Nema veze, redovno mi plaćaju isplate po ugovoru, nemam bonus i to. I šta sad? Ništa redovno za platu, a ja ovdje sam. Deo švici? Mhm. Pa dobro. Ako da ćemo to potrošiti kad budemo izašli svi? Znaš da to kao da razumeš kod da nisam radio. Ti već kroviš planove za Napolju, ti si pre svoje jebata. Zato što možda preko noći može se desiti da odeš, vare. Ne znam šta da ti kažem. Uuu, kako su slatki. Treba se ispišamo sad po glavi njima. Kako si ti debel jebate. Kako ti nije slatko kad vidiš ovako nešto? Ajde da skineš minku, ti spavljaj ovako, ja ću ovako. Može? Daj bre. Mrzi me trenutno da ustajem, stvarno. Ne možeš sad da... A nemam ni pokrivača, ova Mica ima neko fancy ćebe koje ja nemam. Iz ovog, hotela. Iz hotela, bre, sve. Imaš ćebić? Pa ima sve. Pa ne znam. Pa zato što mislim, mora da spavam tamo po sobi, vamo po sobi, mislim... Kako te hoćeš? Tamo po sobi? Pa tamo. Ima, u ovoj pa sobi? Ima moj krevet tamo, da. Pa je dosadno, iskreno. Pa i brati, moram tih da bude mi to maš. Pa da. Pa se sjebaj. Ajde, donesi ćebu, ja ću da izvojim patike ove moje, da... Idi, spremi se, ajde. Što dobro da se poše, idem samo da izvojim patike i da izvojim papuče. A ćete se karati da gledam? Tebe. Ja sam vajer. Šta ti trebam? Ćao, ljudi, ajde stavi da nisam da... A, nisam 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 našao, ne znam da je to nikad neko nema. Ja? Prema hotela. Pa ajde, tamo ćemo izi kod hotela. Sad te boli kura. Samo je treba, pa jesi čuo šta sam mi viknuo? Nisi ti bio to? Gde je bilo kao brez to? Jel te udarila? Junula, sve živo. Jesi čuo šta sam mi viknuo? Sad? Znaš te, znaš te mi radi? A Jess Jones je sjeno to tamo. Jel je napo? Jones, ja kažem, slušaj, nemoj mu nje znam je rekao... Koji haos jebate živi. Tu. Ja ću ovdje. Da se zavali. Daleko bilo.
ova se raspala, odvojila. E pa nek si namesti on tu. Na rukvice moje zveckaju, zveckaju. Samo da bude sunce danas. Please. Da mogu da se sunčam. Janjuš.